dosta toga si prošao i prema onome što kažu trebalo bi da budeš najzvučnije pojačanje. Obično fudbalere koji dođu, prvo što pitam šta su znali u Radničkom i šta je to presudilo da dođu u Pirot? Pa nisam puno znao o ovom timu i ekipi, igrao sam u par navrata protiv njih. Došao sam na poziv šefa stručnog štaba i zadovoljen sam pripremama koje su u toku, dobro se radi. Ekipa je na okupu, možda fali 2-3 igrača, vjerojatno ćemo se pojačati i to će biti dobar jedan tim koji će u krajnjem slučaju, ja mislim, završiti u sredini tabele. Mislim da neće biti tolike borbe za opstanak. Upravo to, kad sam razgovarao sa Trajanom Lazarevićem, on je podigao lestvicu, tako kažem, i nekako cilj pomerio za sredinu tabele, da nemate u glavama to, borimo se za opstanak. Pa mislim da ni među igračima, a i ja isto tako razmišljam, meni je iskreno cilj da ako bismo mogli da se približimo gore vrhu i da ne strepimo uopšte za opstanak. Imamo dobar raspored i nadam se da ćemo u prvih 3-4 kola, pošto tri utakmice igramo u kući, nadam se da ćemo osvojiti dovoljan broj bodova i da nećemo na kraju strepiti za opstanak. Neki podatak o tvojoj karijeri, odakle si krenuo, gde sve igrao? Pa u mlađim kategorijama sam igrao kući, gde sam i rođen u Smederevskoj Palanci. Onda sam otišao u OFK Beograd kao pionir, bio godinu i po dana, odatle sam prešao u BSK iz Borče, tamo sam se malo duže zadržao, 7-8 godina. Kratko sam bio u Teleoptiku 6 meseci, da bi se vratio u BSK iz Borče. Posle toga sam otišao u Javor, tamo sam proveo godinu dana, iz Javora sam otišao u Mačvu i evo sad sam došao ovde. Jesi igrao ovde kad smo izgubili ono 3-0? Nisam. Nisam. Ja ti želim da se ovde duže zadržiš i da Radnički već u narednom prvenstvu bude tim koji će se boriti za prvo mesto. Hvala.